Nakon odgledanog finala i nakon odgledane, da vam kažem, utakmice sinoćne gdje smo navijali i gdje smo svi bili u stresu, potrebno nam je onako neki stručnjaci i profesionalci da nam, da nas puste malo i da nam smanje taj stres. Pa naredni gosti pričaju baš o tome. Sa mnom u studiju Jelena Koprivica i Andrija Radonjić, članovi psihološkog savjetovališta, dobar dan, Niškog univerziteta, je li tako? Lepo sam rekla, dobar dan. Dobro mi došli. I povodom dana u univerzitetu imaju jednu fantastičnu radionicu. Radi se baš o kontroli stresa, jel da? Tako je. Aha, znači vi ste adresa da ja treba da dođem. Pa, vi ste dobrodošli svakako, pa kako rešite. Jeste, e, dobro, hvala vam na tome. Tema seminara je zapravo stres kao životni saputnik i mi kad smo birali temu, baš smo onako, pošto inače organizujemo dva seminara godišnje, uvijek se trudimo da to budu neke aktuelne teme, nešto što će ljudima da bude zanimljivo i da dođu. I onda smo nekako onako gledali koja to tema da bude i onda smo nekako samo shvatili kao stres je trenutno nešto sa čim se svi mi suočavamo i nešto o čemu bi vjerojatno svi volili da čuju. I nešto koliko sam ja shvatila sa čim bi trebali da naučimo da živimo. Jel da, jer ne možemo da utičemo na... Pa to ste jako lepo rekli jer nekako svi se mi trudimo da stres ne postoji. Da ga skroz izbacimo iz života, a to je tehnički nemoguće. Mnogo bi korisnije bilo da naučimo kako da se nosimo s njim i kako da živimo s njim i kako da funkcionišemo s njim. Aha, ćemo to da naučimo na seminaru. Hoćemo. Biće tri predavača i svaki će govoriti onako iz nekog svoje perspektive. Biće tu profesor Dušan Vlajić, on je psiholog i asistent na Filozofskom fakultetu na Departmanu za psihologiju. Zatim Darinka Ilić, ona je psiholog i član našeg psihološkog savjetovališta, koordinator istraživačkog tima i psihoterapeut i specijalista na psihijatriji dr. Miloš Ristić. I svako od njih će govoriti nekako iz različitog ugla, iz ugla psihoterapeuta, iz ugla psihologa i iz ugla istraživača. Dobro, i sad kome je namenjena ta radionica? Da li je namenjena studentima psihologije? Vi inače ste absolventi na takvu psihologiji, dobro. Da li je namenjena vama? Da li je namenjena svim studentima? Pretpostavljam sada junski ispitni rok da su svi u stresu ili svima nama koji nekako živimo stres. Pa jako je savjetovalište za studente, kao postoji taj dodatak za studente, ali u suštini naši seminari su uvek otvoreni za sve. Naravno da nije usko vezano za studente psihologije, jer u suštini možda mnogo više treba baš onima koji se ne bave psihologijom kao takvom i koji možda malo više žele da čuju. Da, u suštini predavanja su takvi, predavači su takvi da ne mora sada se dođe s nekim predznanjem da bi se ispratilo, razumelo. Tako da mislim da bi bilo korisno da dođe bilo ko se pronađe da mu je takvo predavanje potrebno. A isto tako smo imali iskustava da dolaze i stariji ljudi da dođu, na primjer mame sa decom pa slušaju predavanja. Tako da uopšte nije ograničeno na studente i na tu populaciju. Dobro, iako je tema, čini mi se da ste baš onako pogodili. Nismo rekli kada je radionica i gdje je radionica? Pa dvezak se tamo na koleginicu i da kažem da bih pozvao sve da dođu u svečanu salu našeg univerziteta u Nišu. U 17 časova se organizuje seminar 16. juna, to je petak. Ulaz je besplatan i otvoren je, kao što je rekla koleginica, za sve. Možete se prijaviti preko naše Instagram ili Facebook stranice. Postoje link gde se prosto stavite vaše podatke i možda neko pitanje za predavača koje bi bilo, koje naravno možete da postavite i tokom predavanja. Dobro, to je obavezno, Andrija, ili nije? Može neko i ko se ne prijavi da dođe? Pa, uglavnom se ljudi prijavljuju, međutim, dođe neko i pored i uvek ima mesta prosto za sve. Da, tako je, nekako je bez veze da se vraćaju. To više nama znači će bi okvirno znali koliki broj će da bude ljudi, da bi se i mi pripremili neke naše tehničke stvari. Ali svakako da nećemo nikog da vratimo ko dođe. Dobro, da, logično. Vi ste u psihološkom savjetovalištu Niškog univerziteta i nekako psiholozi tu rade i čini mi se da vam je to dobra praksa s obzirom na to da i sa profesorima, jel da, i oni sa vama interesuje me, dolaze studenti, pitaju ili zašto dolaze? Dolaze i to mnogo više. Ja kad sam se ubacila u celu tu priču mislila sam da će tu da bude mnogo manji broj ljudi, ali zapravo dosta njih dolaze sa nekim sličnim problemima, uglavnom je to porodični problemi, fakultet, partnerski odnosi, stres u krajnjem slučaju o kome ćemo da pričamo. I u suštini negde sam shvatila da se samo možda ne priča dovoljno o tome. Ne pričaju ljudi generalno o tome da se bore s nekim problemima, da im je teško, ali sam negde shvatila da je mnogima teško.
i da mnogima naša podrška znači i da negde i mi kao psiholozi, kao volonteri tu isto sazrejamo kao ličnosti i učimo. Jer to je neko jednom lepo rekao, kaže, ja nisam postao psiholog na fakultetu, nego kad sam krenuo u savjetovalištu da radim. Tako je, to je inače važi za sve profesije, ne samo za psihologa, tako da vam je to odlična, odlična praksa. Dolaze uglavnom vaše kolege sa filozofskog, nekako stiče sa utisak da oni imaju razvijeniju svest o tome da kad imaš problem treba nekom, brate, da kažeš nekom ko je stručan da ti pomogne ili nema pravilno. Pa, u zadnje vreme nema pravila, prosto nekako mislim da među mladima je počelo više da se priča o mentalnom zdravlju i uopšteno počeli su nekako i jedni među drugima da, eto ga kažem, preporučuju savjetovalište gde se onako vidi i to da mi prosto uložemo stvarno mnogo truda u to, potrebno je, potrebno su dosta edukacija, potrebno je, tu su također profesori, psihoterapeuti koji nam dosta pomožu i potrebno je neki određeni period i uopšte krenu u rad sa ljudima, tako da vidimo da više nisu samo naše kolege sa filozofskog fakulteta, već sa svih ostalih fakulteta i veoma mi je drago da vidimo da se o tome priča i da na tome možemo da radimo, svi zajedno. Jeste. Ja znam što me interesuje, kad vi imate problem, onako možete sami sebi da pomognete ili kolegu? Ne može, ja? Pomažemo jedan drugi. Da, ne može. Kad ste u stresu, znači zovite kolegu i onda pomognete. Pa to je jedna jako velika zabluda i to mi psiholozi znamo, ali možda ljudi ovako sa strane ne znaju da u suštini mi imamo naše probleme. I mi imamo neke stvari s kojima se mi borimo i nama je potreban nekad neko da nas sasluša. Možda malo imamo veću svest o tome da nam je neko potreban, ali u suštini, eto, ako prosto neko ima tu barijeru i misli da sad ako dođe kod psihologa, taj psiholog idealno ili ne, da zna da nije, da zna da svi mi imamo nešto sa čim se borimo i da svima nama znači i podrška i da nas neko se sluša i da nam neko kaže neki savjet ili nešto. Znači niste vi manje u stresu zato što ste edukovani da ga prepoznate. Nismo idealni. I da se borite sa njim, nego prosto i vi ste ljudi kao i svi ostali, tako da, ali dobro, bar znate kome da se obratite, imate kolega pored sebe. Da. Pa dobro. Dobro, kao što rekao, dobro je te tema nekako samo se nadovezuje stvari jedna na drugu, jedna na drugu i nekako smo u stresu. Da li to znači da postoje tehnike koje možemo da naučimo da bi se lakše izborili sa tim? U tom će biti naravno govora i na našem seminaru i zato opet pozivamo ljude da dođu jer bit će prosto nekako iz ugla kako uopšte stres nastaje, koji su neki izvori, neke istraživanja vezane za stres, kako da ga prepoznamo, da osvestimo i na kraju krajeva kako i da se izborimo s njim kroz razgovor, kroz tehnike, kroz podršku. Tako da bit će onako dosta raznovrstan seminar i onako iz više ugla možemo da upriđemo što nekako je najbolje. Aha, kako ste zamislili? Da bude interaktivan ili ne? Prosto ostave ljudi uz prijavu i pitanja pa će onda da odgovaraju stručnjaci na njih ili može i tamo da se postavi neko pitanje? Kako to se izgleda? U suštini uglavnom zavisi od predavača, koliko on dopusti da se sad tu postavljaju pitanja, ali uvek na kraju ostane neko slobodno vreme za neku diskusiju. Tako da učesnici, ukoliko, na primjer, dok traje neko predavanje, ne stignu nešto da pitaju, ne razjasni im se nešto, uvek mogu da se čekaju do kraja i da postave to pitanje koje im je ostalo nerazjašnjeno. Ili ako nešto možda im je neprijatno pred svima da kažu, pa eventualno ovako da ima i toga. Da, pa hoće predavači, uglavnom hoće da popričaju i kad se završi seminar onako jedan na jedan, što se kaže. Pa dobro, koliko vas ima u tom psihološkom savjetovalištu? Vas dvoje, koliko još pored vas? Jesu svi studenti završnih godina ili završne godine? Da, ima tu studenta nekih možda sa treće godine, negdje ima i diplomiranih psihologa koji su tu i dalje sa nama. Ne znam tačan broj da vam kažem. Dobro, ali ima vas dosta čim. Da, ima dosta ljudi, ima tri sektora, negde su neki ljudi u više sektora, negde u samo jednom. To je taj savjetodavni naš sektor gde primamo studente edukativni koji upravo organizuje ovo istraživanje, ovaj seminar i istraživački sektor gde koordinator istraživačkog će nešto pričati upravo i o njihovim aktivnostima vezano za stres. Tako da ima dosta ljudi, svi su to mladi, entuzijastični i vredni ljudi koji upravo žele da dobinesu nauci kojom se bave. Da, to je jako lepo i nekako priča se o tome u posljednje vreme, angažovat će vas, jel da, nedostaju nam psiholozi, to smo sada shvatili kada se sve ovo izdešavalo, da nam nedostaju stručni radnici i pedagozi i psiholozi i sociolozi, jel da? Jeste.
Pa dugo smo, mislim, živjeli u nekom vremenu gdje se odbijalo to da je nekome potrebna pomoć, da je nekom potreban razgovor. Nekako smo svi imali tu potrebu da kažu ja sam okej, meni ne treba ništa. I onda smo nekako posljednjih godina onako ljudi krenuli da prihvataju da im je potrebna podrška, da im je potrebna pomoć i onda tu nastupamo mi koji se trudimo da što bolje naučimo, što bolje neke tehnike savladamo da bi mogli da budemo upravo ta podrška ljudima. Da, i za kraj, na koji način, ne smo rekli na koji način mogu da se prijave? Može da se prijave putem našeg Facebook stranice, Instagram stranice, web sajta. Postoji link u kome, kao što rekao, daje svoje osnovno ime, prezime, e-mail, adresa i eto pitanje predavača. Međutim, ukoliko neko ne stigne da se prijave, želi dođe na semer, slobodno ga pozivamo da dođe i tog dana. Sigurno će imati mjesta za sve, kao što sam rekli, ne vraćamo kući i želimo to da vidimo ljudi u što većem broju. Dobro, spremni smo, znači, petak? Petak od 17 časova, svečana sala univerziteta. Vi ste spremni? Spremamo se. Sve spremno, sve završeno, može li da se, nema stresa kod vas? Nema. Ovog trenutka možda ne. Ovog ne, ali da, dobro. Pojavit će se možda. Pa da, to je stresna organizacija, je uvek stresna, jel da? Tako. Nije nešto krene kako ne treba i ja se razloga da se iznerviramo. Hvala vam mnogo zaista što ste danas bili moji gosti. Ja znam da jako lepo radite, vi ste onako često moji gosti, ne vas dvoja, ali iz psihološkog savjetovališta, tako da znam da lepo radite i da ovako, hvala vas vaše kolege. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti. Želim vam uspješan seminar, da dođe što više ljudi i da onako da ih naučite kako da se izbore sa stresom. Hvala i vama na pozivu. Jelena Koprivica, Andrija Radonjić, psihološko savjetovalište Niškog univerziteta, bili moji gosti danas.